predstaviti Jasmin Aleksandrov, Urban Fitness, koji će pričati o veganskoj hrani i sportu. Izvoli, Jasmina. Dobar dan svima, hvala što ste došli da podržite ovaj prvi BGVG festival. Moje ime je Jasmina Aleksandrov, ja sam bivša profesionalna košarkašica i reprezentativac Srbije, Jugoslavije, Srbije, Crne Gore, sve što smo promenili usput. Posle profesionalno bavljena sportom, sam počela da treniram crossfit i nekako sam se distancirala od uglancanih teretana i osnivala projekat Urban Fitness, koji se zasniva na treniranju na otvorenom, na treniranju bez skupih sportskih rekvizita i gde samo je potrebna dobra volja i energija da se počne da se trenira. Znači, nema apsolutnih snagatora, nema početnika, nego svi zajedno treniramo i radimo vežbe koje su adekvatne za naše telo. Postala sam vegetarijanac pre 10 godina, dok sam se aktivno bavila košarkom, i to je bila jedna ogromna tabu tema za sve moje trenere, predsjednike klubova, saigračici i svega, su apsolutno nisu podržavali moju promenu sa balkanske kuhinje, koja se generalno zasnivala na mesu, da su me ispitivali šta jedem, zašto jedem, čak su govorili da sam i u sekti i razne stvari koje su me sputavale, ali sam nekako ostala verna tom iz razloga što sam nekako kroz živo shvatila da mi kao ljudska bića nismo adekvatni za kidanje i jedenje mesa. I iz nekog podržavanja prema životinjama i neke opštenarodne želje da pomognem i da svojim primjerom dam primer drugim osobama da isto postanu vegetarijanci i vegani. Takođe i moj suprug, koji je dalje profesionalni sportista, i on je takođe vegan, tako da smo zajedno ovako ne pratimo neke redovne tokove. Što se tiče podrške životinjama, mislim da svako od nas treba da podrži i da bude primer osobi pored sebe. Znači, male promene koje radi svako od nas, a ne generalna i globalna organizovana dešavanja, nego svako od nas može da doprinese malo da se ta neka svest promeni. Ja sam ponosni vlasnik dva psa, koje redovno vodim sa sobom gde god da krenem. Danas ih nisam povela zato što imam još par događaja koje moram da obiđem danas u toku dana. Apsolutno ne posećujem mesta, ni ne odlazim mesta gde nisu kućni ljubimci prihvaćeni. Moji psi su dozvoljeni da uđu i u sale u kojima ja držim trening, u banke, u maxi diskonte, tako da su vrlo popularni u našem kraju. Na osnovu ovoga žela sam da demonstriram neke vežbe koje mi radimo na našim treninzima, koje simuliraju pokrete životinja. Ja ću sad ostaviti mikrofon i pokušat ću da demonstriram, a da to ne izgleda totalno ovako smešno. I vola bih da neko, eto, zapamti neko od ovih vežbi i da proba da uradi kući, da u stvari shvate da to uopšte nije toliko lako koliko izgleda. Prva osnovna vežba koju radimo za trbušnjake je izdržaj na sve četiri noge. Ovaj trening smo radili kada su moji psi slavili rođendan i svi su mislili da će biti mnogo lako, a u stvari se potrebno da je jedan od najtežih treninga koje smo radili. Znači, stavimo na sve četiri, na kolena, oslonimo se, podignemo kolena 3 cm, ne više sa zemlje. I držimo ovako nekog minut. Zatim pokušamo da idemo napred i nazad, pustimo životinje, da leđa i dalje ostane prava i da se pomeramo adekvatno. I sve vreme držimo upor ovde. Prava leđa, noge i sve. Druga stvar koju smo radili, ja ovo zovem kraba. Znači, isti položaj, idemo napred i nazad. Znači, radimo oslonac ramena, držimo sopstvenu kilažu i ponašamo se kao kraba. Znači, možemo da idemo napred, pa unazad. Možemo da ubacimo neke dodatne vežbe, da radimo više trbušnjaka, pači i hod, to smo svi radili kad smo bili mali i svi su to zaboravili da rade kad su odrasli, ali je jako zahtjevna i velika, teška vežba. Stavimo ruke na potiljak i idemo levo, desno, levo. Znači, idemo. Prelazimo na piliće. Znači, idemo napred i nazad, isto. Bez podizanja. I najsimpatičnije od svega ovoga, kada ja uzmem ovo da demonstriram u sali, s obzirom da svi očekuju da ja uzmem neke tegove i da krenem da bacam, ja samo želim da se svi vratim u korenima i da se ponašamo kao životinje. Sledeća stvar, znači idemo. Skokići.
bočni skokovi, svi ostali skokovi. Sledeća stvar koju radimo. Ovo zovu stranci Gepardov hod. Znači idemo jedna ruka koja je bliže, idemo kolenom ka ruci. Znači tu, pa idemo napred, pa tu, pa napred. Dalje. Jedna od mojih omiljenih je majmun. Znači ponašamo se kao, idemo bočno, prebacujemo noge, vraćamo ponovo bočno. Nazad. Ako ste zapamtili nešto od ovih vežbi, ja vas molim da to uradite kod kuće, pošto pretpostavljam da bi vas sve bilo sramota, to radite sad ovde sa mnom. Ali, molim vas, probajte to kod kuće, krajnje je zabavno i simpatično. Povedite mališane, ovo je njima daleko jednostavnije nego nama. I mnogo lakše podnose sve ove osnovne funkcionalne pokrete vašeg tela. Znači, ovde nema ni jedan pokret koji se ne ponaša uz svakodnevnom životu, znači stegnemo ruke, stegnemo ramena, kukove i sve. Ja vas pozivam da pozovite sve vaše prijatelje da se vrate ovde u što većem broju, da danas toku dana pružimo podršku životinjama i eto, budemo primer nekoj novoj generaciji da postanu vegani i vegetarijanci i da se eto bore za pravo životinja na svom nekom nivou. Hvala vam puno što ste došli. Hvala Jasmini.